Dobroveče ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kažem dobroveče zato što večera snimam noćnu rutinu. Ovo je zimska noćna rutina i znam da sam snimala puno rutina, ali smatram da svaka sezona i svako godišnje doba ima drugačiju atmosferu i želim sve to da zabeležim i prikažem na kameri, tako da dobrodošli u moju novogodišnju noćnu rutinu. Prvo što radim jeste pozdravim se sa najmilijima, sa mamom, tatom i bratom, a nakon toga skidam kaput, skidam jaknu, šta god da sam nosila tog dana. I naravno moram da se izujem jer noge ponekada umeju da bole od teške obuće. I naravno u skladu sa sezonom nosim i takve papučice, ovo su moje novogodišnje jedan raz papuče koje su predivne i premekane i odlazim prvo u kupatilo da operem ruke, to je nešto što uvek prvo radim jer prosto ja se osjećam bolje, naravno da ne pričam o bakterijama koje pokupimo u toku dana kada smo svuda po gradu, tako da prvi must have i ono što svi moramo da radimo jeste da operemo ruke i naravno uzimam peškiriće da ih osušim, pogledam se u gledalo i izlazim iz kupatila, odlazim u moju sobu zato što želim da se presvučem u nešto udobnije. Često se dugo dvoumim, ali u većini slučajeva odlučim se za pidžamu, pogotovo kada se uveče preslačim, jer one su mi nekako najmakše i najudobnije. Ili je to pidžama ili trenerka, ali večera sam želela da obučem pidžamu i ova moja najdivnija na svijetu, bordo boja sa ovim crnim irvesima. Zaista je preslatka i mogla bih odmah da zaspim, ali nećemo to uraditi, jer je naredni korak da se pospremi soba. Ali pre nego što pospremimo sobu, želim da pustim muziku, da mi sve bude lakše i da mi bude divna novogodišnja atmosfera u sobi, pošto već imam i sveću i novogodišnju pidžamu. Mislim da je samo novogodišnja pesma i to od Sije falila, jer obožavam Siju kada je nova godina. Razmastim krevet prosto da mogu da legnem u svakom trenutku ako budem umorna i onda prelazimo na slaganje sobe, jer želim da mi onako bude čista, sređena i da nemam taj neki nered, osjećam se jednostavno bolje i produktivnije. Tako da sve vraćamo u ormar i nakon toga idemo u dnevnu sobu. U dnevnoj sobi ću najverovatnije pričati sa ljudima koji se nalaze u istoj ili ću biti na Instagramu, na YouTubeu i gledati prosto šta ima novo na društvenim mrežama. Mislim da to svi radimo i da to je neka rutina koja je postala normalna svima u 21. veku. Naravno, nekad telefoniram, nekad pričam sa društvom i slično. Tako da, kada su praznici, želim da iskoristim vreme da sedim što češće pored jelke, jer jelka nije tu tokom cele godine i dok je ona tu, želim da budem što više blizu nje. Govorim kada je ona neko živo biće koje će dole na put za par meseci, ali da, razumete me, obožavam novu godinu i jelku. Nakon toga prelazim u kuhinju i uzimam večeru. Večeras je mama spremila ove mafine i znam da to nije najzdravija opcija, ali prosto ja sam bila veoma gladna i uzela sam prvo što je bilo u kuhinji i tako je lepo mirisalo. Voljela bih da možete da pomirišete to preko kamere. Obožavam ove mafine i najdivniji su na svijetu. Oni su sa malinom i čokoladom, ako neku zanima. I odmah vam pokazujem šta to gledam uveče na YouTubeu. To su vlogovi od Zoele, od moje nove omiljene youtuberke koju vam preporučam iz srca, zove se Angie. Pogledajte je i zatim ovdje još nekih par youtubera koje volim da pratim, tako da ako ste tražili neke strane youtubere koje možete da gledate, ovo je lista mojih i ovo je ono što ja gledam svako veče, a ako ne gledam YouTube onda se čuvam sa Stefanom i gledamo našu omiljenu seriju, a to je The Big Bang Theory, tako da eto, preporuke i za tu seriju. Nakon što pogledam seriju i uradim taj neki ritual na internetu, odem u kupatilo i skinem šminku i operem zube i sve što se radi u toaletu. Dakle, ovdje možete da vidite neku moju mini noćnu rutinu, ali neću ulaziti u detalje jer mislim da znate šta koristim od proizvoda, bilo je skoro klipova o tome, tako da to koristim par stvari, skidam naravno sočiva i to je najlepši osjećaj na svijetu ako neko nosi sočiva. Za kraj stavljam hidrantnu kremu i onda ponekad odlučim da operem kosu, a nekad se samo istuširam, tako da u zavisnosti od dana i od raspoloženja uradim nešto, naravno to neću snimati, ali eto, ovo je čisto mali prikaz kako ja ulazim da se istuširam. I got a rack, rack in my back, yeah.
Nakon tuširanja vraćam se u svoju jazbinu, da ne kažem moju sobu, vraćam peškir i sve što sam koristila u toaletu što ne stoji tamo. Mislim da to nije trebalo da kažem, on to nije bitno, ali nema veze. Gasim sveću, gasim lampu i sve što se nalazi u sobi što pravi svetlo. Ja obožavam da spavam kada je mrkli mrak, ne volim svetla. I za kraj ponovo eto čisto provedem malo vremena na internetu, jer ako mi se ne spava neću da gledam u plafon, tako da čisto onako to me animira i kapirate me već, vi ste moji social media friends, tako da razumemo se. I to je to za ovu noću rutinu, nadam se da ste uživali i čujemo se, vidimo se sutra u novom videu, ljudi. Laku noć, volim vas. Neck is frozen, catch me rolling, I'm the chosen, snow is falling, Elfie's calling. Ćao ljudi, ja sam Grzman i ljudi, ja sam sad uzela Janinu kameru, ona to ne zna, ali dobro, gdje je to kolo? Neće se pozdravimo, došla sam uprava. A da si svim našu rutinu pokala da se kući da se pozdravimo? Ja znam, brate, koliko svo vreme, brate. I sad kao. Koliko glumimo, dobro. Ko se ovog slučala, brate, ovim. Kaže, bože me sačuva, gledam ko se non stop ulazi u kuću, izlazi, a to ja snimam 10 puta isti kadar. Ajde, da se ti mi. Dobro, manji me. Bukvalno niko ne ulazi tako u WC. Idemo opet.